Zdravo svima i dobrodošli u novi video. Danas odgovaram na još jedno od vaših pitanja. Ovo pitanje je sa Instagrama i kaže: da li bi nam otkrio gdje uzimaš dodatnu opremu za svoj fotoaparat? Prvi sajt jeste Kupujem, prodajem. Na ovom sajtu možete pronaći otprilike sve što poželite, ali onda koliko zapravo to može da košta u odnosu recimo na neke druge sajtove kao što je recimo kineski AliExpress. Kada sam krenuo da se bavim fotografijom, tada sam prvo naručio zilbericu sa AliExpressa. Ovo je bilo nešto veoma prosto da se kupi, jednostavno za korišćenje i ne znam koliko je tačno bio, možda 2 nedelje do mjesec dana, otprilike vremenski period dok to nije stiglo, i tada sam krenuo da naručujem svoju opremu sa tog sajta. Naravno, vi možete isto kupiti i sa sajta Kupujem, prodajem i nećete morati da čekate recimo tih 2 nedelje do mjesec, dva ili možda nekad čak roba i ne stigne. Doduše, prednosti jesu što AliExpress hoće da vam refundira pare, ali onda, nažalost, ljudi umeju to da iskoriste i zbog većine ljudi koje jeste to iskorišćavala, odlučili su da podignu cijenu shippinga za našu zemlju. Tako da recimo zilberica koja može da vas košta 10 evra i nekada sa shippingom koji je za džabe, sada je otprilike shipping 100 evra. Samo zbog tih ljudi. Tako da budite fini, nemojte da budete kao ti ljudi. Ali, da se vratimo na temu. Da li vi možete da kupite recimo zilbericu na nekom drugom mjestu, kao što rekao možete na Kupujem, prodajem, ili možda možete da skoknete i u neku fotoradnju. Na ovaj način vi znate da ste recimo kupili neki brand i da će to da bude uspešno korišćeno do kraja vašeg života. Šalim se, dok ne pocepate ili ne polomite. Ali, ako kupite u fotoradnji, naravno dobit ćete račun, a ako imate recimo garanciju na nešto, onda oni to vama mogu da poprave i da zamene. Ako recimo odlučite da kupite eksterne baterije ili možda eksterni blic, onda mogu da vas posavjetujem da tada skoknete i na Kupujem, prodajem i na AliExpress. Zašto? Zato što recimo Canon i Nikon mogu da proizvedu blic koji košta recimo 300 evra, super, profesionalan, savršen, ali postoje i kineske marke kao recimo Yongnuo koji mogu da naprave isti takav model koji košta otprilike 2 do čak 3, možda čak i 4 puta jeftinije nego originalni Canon ili Nikon. Zato u početku, ako ste bez budžeta da plaćate originalno i toliko stotina evra, možete da kupite ovako nešto i da recimo za 50 do 100 evra imate dobar blic. Naravno, vi možete da kupite neki manualni blic, da uštedite još malo para, zato što vi koji imaju ETTL, odnosno Automatic mod, oni mogu da koštaju malo više, ali kao što rekao, 100 evra za neki blic i nije toliko loša cifra. Što se tiče, recimo, eksternih baterija, to sam u početku kupio sa AliExpressa, hvala Cimeru koji mi je tada predložio za taj sajt, jer sam sve stvari uglavnom hteo da kupujem na Kupujem, prodajem, ali onda sam skontao koliko je zapravo tamo bilo sve to jeftinije. Nije mi bio problem tada da sačekam tih par mjeseci ili možda čak 2 nedelje, što je bio najbrži rok dostave. Za recimo cenu jedne originalne Canon baterije, od recimo, pretpostavit ću 50 evra, ja sam mogao da kupim 4 zamenske, odnosno kineske kopije, koje iskreno i da su čak i 70-80% istog kapaciteta, kao i originalna, vi tada imate 4 baterije po cijeni jedne, što je stvarno mnogo dobra stvar da se kupi u početku. Isto u početku sam kupovao, kako se to zove, kao adapteri, kojih ima nekoliko, možete nakačiti jedan na drugi, i koriste se za makrofotografiju, zato što onda vi možete vaš objektiv da okrenete i na taj način on postaje makroobjektiv i onda ga udaljite od senzora i stvarno je bilo ludilo, zato što adapteri nemaju staklo kao objektiv, je koštalo bukvalno nekih 10 evra isto, tako da stvarno nije bilo nešto skupo, ali je bilo mnogo zanimljivo koristiti to čudo u početku. I makrofotografija nije nešto što ljudi često rade, tako da ako odlučite ovime da krenete se bavite profesionalno, verovatno ćete odmah početi zarađujete malo više para nego ljudi koji rade portrete, venčanje, jer tu je već prezasićeno. Ali nebitno, nije to tema ovog videa. Ako hoćete naučiti malo više o tome, linkovat ću dole video kako da zaradite pare od fotografije. I šta još mogu da kažem što se tiče svih ovih sajtova gde kupujem i dodatne opreme. Imajte u vidu da foto opremu, kao što su recimo DSLR i mirrorless tela i objektive, nikako nemojte
tako nešto da kupujete sa AliExpressa iz dva razloga. Prvi razlog, zato što ako vam stigne nešto što vam se ne svidi, vi to ne možete da vratite, a drugi razlog jeste zato što savjetujem da svaku opremu uživo probate i da je testirate. Ako vi možda ste početnik i ne znate, pozovite nekog kolegu ko je profesionalac da on može da pogleda to telo za vas. Pogotovo kada kupujete polovne stvari. Kad kupite novo, kao što rekoh, imate garanciju, nije ništa problem, možete da vratite, ali što se tiče, kao što rekoh, objektiva i tela, obavezno to uživo nemojte da kupujete na sajtu. Što se tiče, ostalih stvari, što sam još kupovao? Kupovao sam, kako se to zove, flash gel, odnosno oni papiri što možda stavite na blic, da to promeni boje, monopode i stalke, isto neki tripod možete tu isto da pronađete, ako hoćete neki profesionalni, skoknete ipak u neku fotoradnju, kupite lepo sa računom, znate da je tamo sve uglavnom marka, da je to profesionalno, jer takve stvari ipak treba da se kupuju. Da, fototorbe i fotorančevi, to sam isto kupovao u početku sa AliExpressa i dosta sam ih probao i uglavnom su bili, da kažem, recimo od lupiću 5 evra do 50 evra, otprilike u to doba nekad, i free shipping, tako da ovo nije loša stvar ako ste početnik i da pronađete neki rančić, neku torbicu, zato što u odnosu recimo na naše, u nekom tržnom centru, može za 3000 da kupite, na primjer, torbicu koju možete koristiti samo za obično crop telo i kit objektiv. Ako hoćete tu da ubacite blic ili baterij ili punjač, nemate mesta. A za iste takve pare, otprilike 20 evra, vi možete da kupite neki mali pristojan ranac u koji možete da stavite barem 2 objektiva, blic i vaše telo. Tako da, ako to hoćete da kupujete, skoknite tamo, ali što se opet, kažem, tiče profesionalnije opreme i markiranih rančeva za fotoopremu, gde možete baciti i laptop i da su malo veći, onda možete pogledati i kupujem, prodajem za cene i naravno fotoradnje, zato što marke kao što su recimo Lowpro ili moj novi ranac koji sam sada kupio, bit će video i o njemu, njih kada kupite znate da ste uložili u nešto stvarno dobro. Na ovom kanalu već imam nekoliko videa i o rančevima i o torbicama i to ću da linkujem dole ispod. I ako imate isto neko pitanje u vezi fotografije, retuširanja, snimanja ili editovanja videa, pišite mi dole u komentaru i naravno ako želite da podržite ovaj kanal, bacite jedan like i zapratite ako niste i kliknite zvonce kako ne biste propustili naredne videe. Mi se vidimo u sledećoj epizodi, a do tada stay sharp and stay focused. Paka, paka.